Gdje će, sad sam spotirao. Dobro, zastat ćemo na trenutak jer će se pridružiti specijalni gost. To je Baka Prase, na aplauz za njega. Opet na traci sam zezanje, blamage mali on krezav je, u tripu da velika zvezda je. Tvoja karijera šta? Nema je. Kažeš da praviš profit, suparima ne, zubi ti ko pomfrit. Ajde napravi mi shake voćni, kaj si je gotivim, breskvice volim. Nisi čuo da sam ja institucija, gdje god da dođe nastaje ludnica. Rimama ne ranjavam, ja ubijam na Amidžiju, su te gledali ko da si uličar. Da li si čuo šta je pevanje, pevanje, kad te čujem teraš me uvek na peglanje, peglanje. Bresica je najveći vernik, ma te bra leraš me u vokače krst, a na insta fotke sektaške. Tripuju neki new wave, do juče gutali eksere kad odu na rave. Sebi su iskopali grave, breskvice javi se na insta gang. Karijere kraj, broj 2 si znaj, lepši je Baka zmaj. Ti nećeš, al ja bit ću tu. Vojaž blamaž, ima taka smešan kerom, voli petade da gricka. Vojaž blamaž, nekada volio youtubere za reklamu na insta. Vojaž blamaž, najlepši mladi parali se ne zna ko je u vezi pička. Vojaž blamaž, blamaž, blamaž. Klubove nastupom isprazniš, ipak u vezi ti pička si. Rođeni burazer šimpanzi, samo pogodiš tu ko klinaci. Uvacio te u mašinu, ne mogu da prestanem. Pred 2 meseca došlo, za 2 dana nestaješ. Dobio si bananu, a za mene breska je. Aj spuci se na zemlju, gore nema mesta. Sve ste pukli bre, jer ide gasi kućenje. Sve ste pukli bre, jer ide gasi kućenje. Vojaž blamaž, ima taka smešan kerom, voli petade da gricka. Vojaž blamaž, nekada molio youtubere za reklamu na insta. Vojaž blamaž, najlepši mladi parali se ne zna ko je u vezi pička. Vojaž blamaž, blamaž, blamaž. Pičkici je nebitno kako do slave doći, iako s golumom su koraci u noći. Posle ovog disa ništa nećeš moći, sem da radiš samo u gradsku ćeš doći. Te brati si retard, ja youtuberi ku 200. Hitna dolazi s mesta, da mi broji oži kad sam čuo kako pevaš. Vojaž blamaž, ima taka smešan kerom, voli petade da gricka. Vojaž blamaž, nekada molio youtubere za reklamu na insta. Vojaž blamaž, najlepši mladi parali se ne zna ko je u vezi pička. Vojaž blamaž, blamaž, blamaž. A sada idemo na sledeću rubriku. Što najviše volite, zove se Odgovara ili.